koja je igra obeležila period vašeg detinjstva i verovatno će velika većina vas pitati i prekoriti me zašto nisam ubacio neki od GTA naslova. Apsolutno se slažem, razmatram to da uradim u jednom od narednih klipova. U pitanju je igra Diablo 2. Pred nama je naslov koji je obeležio jednu eru, bio je kao neka vrsta RTS-a u nekom 3D okruženju i koji je imao odlično koncipiran gameplay, priču i sve ono što bi moglo da krasi jednu igru s početka 2000-ih, kad opet kažem grafika nije bila važna, nije igrala neku ulogu, a ta igra je izgledala veličanstveno, vanvremenski i dan danas tako izgleda. Dakle, moj prvi neki dodir sa Diablom, ne bih dužio dalje, nije o priči o Sanctuaryu i pričama o tome kako je borba protiv dobra i zla, borba protiv Diabla i slično. Ceo koncept igre verovatno svi znate i sama recenzija neće ništa drugo promeniti. Samo sam hteo da joj nekako damo neki omaž i podsjetimo se igre koja je obeležila igračku scenu našeg detinjstva i odrastanja. Diablo kao Diablo bio je igra s kojom sam se ja prvi put susreo u stvari, verovali ili ne, na nekoj informatici u 7. ili 8. razredu. Na jednom računara u informatici, tada u osnovnoj školi, neko je ostavio Diabla 2, ali nije bilo te ekspanzije Lord of Destruction, nego sam Diablo 2. I neko je na jednoj od jačih mašina u tom momentu, nismo ni sami znali, opet kažem, nije bilo toliko bitno, mogao je bilo koji računar da pokrene Diabla, bilo koji nije bio sa informatike, za divno čudo ovaj je mogao. Bukvalno neko je ostavio sav svoj gaming legacy na tom računaru i mi smo pokrenuli igru, zavrteli i ja sam deo igre video tad na informatici. Naravno, profesorka je ušla, odnosno nastavnica je ušla i razdelila nas, ugasila nam je igru i prosto ostalo je na tome da svaki put dođemo na taj računar i da pokušamo da pokrenemo neku od igara. Međutim, neko je umeđu vremenu na nekom od tih računara obrisao te igre i ja se sa Diablom nisam susretao neki, kao kažem, dugi niz godina, tamo negde do 8. razreda ili možda nekog prvog srednjeg ozbiljnije, ali sam kod drugara pratio stalno kako su oni i jedan drugi drugar, njegov prijatelj igrali i stalno su uzimali Paladina i znali su da uzmu fanatizam i zil. I onda smo se mi stalno zezali, ono kao, buđeš fanatizam, zil, da bi mogo da pobediš Diabla kasnije. Ljudi koji su igrali znaju o čemu pričam. Ali jako zanimljivo bilo što je čitava igra bila podeljena u nekoliko gradova, odnosno tačno prvi deo imao oko 4 grada, drugi nastavak je bio, dodat je bio grad i dodati su dodatne klase. Dakle, sam koncept igre je bio da birate između paladina, nekromansera, druida, asasina, sorcerke, amazonke i slično. To su sve bile te neke klase koje su same po sebi donosile neke određene benefite za klasu i vi ste morali da se pažljivo opredelite za, odnosno određene kvalitete kod svakog tog karaktera budžite da biste pobedili na kraju Diabla, a kasnije u nastavku i Bala. Jedno potpuno novo iskustvo što se tiče gaminga je bilo to što ste vi išli po gradovima i opet kažem, mi kao klinci tada, i bez interneta i svega koji je bio ozbiljnije, brži, nije bilo tih nekih speed hackova, speed runova, smo Diabla smatrali kao igrom kojom smo se bavili na tom nekom dnevnom nivou. Dakle, Diablo je bio igra koja je nama bila lako dostupna, odnosno bila nam je razbibriga, o njoj smo pričali i svaki grad smo prelazili na način na koji je prelazio taj grad neko od starije ekipe iz kraja. Imali smo likove koji su bili urbane legende i koji su prešli na onaj poslednji nivo težine Hell, čitavu igru, dobili su čuvenu Zekinu sabljicu, ne znam kako ste je vi zvali, to je bio neki mač jedan danas, ne znam kako on izgleda, ali to je bilo neko ancient weapon, u tom smislu nešto poput narandžastog oružja u WoW-u. Ako imao neku teoriju kako određeni lik može da pređe, da pobedi Diabla i da završi igru,
I te priče su onako bile uvek nama zanimljive jer smo bili kao u fazonu, ok, završili smo igru sa Barbarianom, šta ćemo da radimo ako krenemo igru s Paladinom? Kako budžeti Paladin? Kako preći igru s Nekromancerom koji je bio jedan od jačih klasa? Dakle, mogli ste da je prelazite iznova na više levela, iako su svi leveli bili isti, mogli ste repetativno da igrate i nikada vam ne bi postala dosadna, jer ste mogli da je prelazite sa kasnije kada je izašla i ta ekspanzija sa 7 različitih klasa i da uvek vrtite istu priču, ali na različiti način. Kliktali ste besomučno da bacate magije i ubijate monstrume i čudovišta. Diablo ostaje neka odlična priča gde smo se opet svi kao družili i zajedno rešavali neke misije i nekako smo, mislim i smatram, na tom početku 2000-ih imali uz video igre i sjajno druženje mimo igara. Tako da Diablo je bio jedna od igara koja je bila kao urbana legenda dok smo bili klinci i njega smo obožavali da igramo i da često smo se čak i igrali Diablo. Meni su davali stalno neke glupe likove koji su ostajali tipa ono kao Nekromancer, da bacam neku zemlju na nekog ili nešto, da iskopavam neku crkotinu. Ali smo se igrali, neko je uvijek bio Diablo ili Bal, njega smo kao vijeli da ubijemo i slično. Tako da igra je bila i neki Dungeons and Dragons, Stranger Things vibe i na ulici. Dakle, kad smo igrali igre, težili smo da njihov gameplay prenesemo na ulicu. Kao na primjer, ono kao Mark Echo's Getting Up, to se nije dobro završilo, pošto grafiti i ulica i 7. razred nije moglo biti dobro. Igre smo voleli i zbog gameplaya, opet kažem, koji nije bio toliko nama bitan koliko živopisnost likova, priče koja nas je vodila i bila je nekako igračka scena, odnosno gameplay je bio važan, grafika nam je bila na verovatno 50.000 mestu, jer nas je sve u tom momentu oduševljavalo. Kao i uvek i u svakoj epizodi volao bih da čujem vaše iskustva sa Diablom, pretpostavljam da tu ima onako hardcore igrača koji su vrhunski igrači, opet kažem, verovatno sam prilično loš u igri, ali je na mene ostavila jedan sjajan nostalgični utisak i preporuka svakom da je ponovo obrne. Ja je obrnem s vremena na vreme i volim da obrnem igru koja nije taj Reforged, nije taj HD, nego je ona stara hardcore igra. Po mogućnosti, ako imate mogućnost, presavetujem ili preporučujem CRT monitor ili nešto što je iz tog perioda bilo, jer stvarno i zvuk mašine na koji se igra i verovatno možda je to neki moj vibe nostalgije, ali definitivno da se okušate na Diablo onako kako smo ga igrali pre 20 godina. Vi ste još jednom gledali kanal Milenijalac, mesto gde je nostalgija nije simptom, nego je nešto sasvim normalno za našu generaciju. Ja vas pozdravljam i do sledeće epizode i druženja. Ćao!